Nalazimo se u galeriji Studentskog kulturnog centra na Novom Beogradu. Trenutno gledamo 9. bijenale Mozaika pod nazivom Lepota predanja. 9. bijenale, znači već je zašlo, praktično završava dve decenije nekog svog postojanja, zato što se otvara svake druge godine. A pokrenuto je sa ciljem i idejom da taj mozaik, koja je stara, tradicionalna likovna tehnika, je u to neko vreme bio potpuno skrajnut. Želja nam je bila da nekako mozaiku damo tu neku važnost i značaj koji inače ima, a koji je retko ste mogli da sretnete u muzejskim, galerijskim postavkama. Ono što ste mogli, to ste mogli da vidite na arheološkim lokalitetima, ali ne i u muzejima, sem pojedinačnih nekih komada. I to je neka naša namera bila, a svakako i zato što je nekako krenulo i sa tim nekim donatorskim, investitorskim poslovima, pa smo smatrali da jedan mozaik je tehnika koja može vrlo lako, jednostavno da se uklopi u to neke nove građevinske poduhvate, što sakralne, što duhovne, svetovne, kako god gledali. I jeste, mislim, meni je zadovoljstvo da nakon ovih 20 godina sa ovim izložbama, ne samo sa Bijenalom Mozaika, nego sa dosta izložbi koje se organizuju širom Srbije i van Srbije, nekako smo uspeli da taj mozaik izdignemo na neki nivo koji zaslužuje svakako. Konkurisalo je 76 umetnika, od toga ovde imamo 45 autora. Svaki put žiri nagradi tri mozaičara i zadnje dve izložbe, odnosno zadnja dva bijenala, to su i novčane nagrade, što je nekakav mali podsticaj umetnicima za ovakve stvari. Nagrade su ravnopravne i što je interesantno, vidjet ćete da mozaikom se bave 80% žene ili devojke, što je malo čudno, s obzirom da tehnika nije ni malo jednostavna, da zahteva čak i snagu i energiju popriličnu. Na ovom bijenalu dobila sam priznanje za izuzetan umetnički rad. Na radu je predstavljen Arhangel Gavrilo, inspirisan srednjevekovnom ikonom. Sam crtež rađen je slobodnom rukom, tako da još na startu dat je lični pečat koji umetnik utiskuje kroz ličnu poetiku i senzibilitet, ređajući tesere. Ja koristim isključivo prirodan kamen, ne zato što imam animozitet prema savremenim materijalima, već zbog tog izuzetnog dara prirode. Izuzetnost kamena kao materijala ogleda se u njegovoj veoma bogatoj teksturi, strukturi i boji. Mozaik spada u slikarsku tehniku koja iziskuje puno vremena, a za konkretno moj rad trebalo je 3 meseca da se izradi. Ovaj rad je nastajao tokom nekoliko meseci. Prvobitna i ta početna ideja se pojavila u oktobru 2019. godine i ona je vremenom sazrevala i razvijala se do tog svog konačnog izgleda, te jedne 3D mozaičke reljefne forme. Tako da mozaičari i umetnici danas zaista se trude da u svojim delima prikažu taj jedan svoj unutrašnji, lični izraz i jedan senzibilitet, i upravo radovi jesu intimistički prikazi njihovog unutrašnjeg sveta i kao takvi oni upravo predstavljaju deo lepih umetnosti, a ne komercijalizovanih, što znači da umetnici stvaraju sigurno iz lične potrebe i satisfakcije, a ne samo u komercijalne svrhe. Tako da
To znači upravo da svakako ovi radovi na Bijenalu i mozaik sigurno mogu da kažem da predstavlja jedan artefakt na izložbi koji je vredan svakog posmatranja i svake analize. Izložbe su veoma bitne zbog toga što prikazuju način razmišljanja i razvoj umetnika u umetnosti i svakako da prikazuju njegovu angažovanost i aktivnost u umetnosti, što upravo doprinosi razvoju i formiranju društvenih i kulturnih normi i vrednosti. Isto tako, nagrade su veoma važne za svakog umetnika i ovo priznanje za izuzetan rad u mozaiku za mene je zaista veoma bitno, jer smatram da je sigurno došlo u pravom momentu i u pravom trenutku i upravo ovo priznanje mi govori da treba i dalje da nastavim da se razvijam i da razmišljam u tom jednom novom savremenom mozaičkom izrazu. Mnogo sam srećna što sam ovu nagradu dobila upravo sa mojim poslednjim i najnovijim radom Nimfa, koja je sigurno i najzahtevnija forma koju sam ja do sada realizovala u mozaiku. I Nimfa sigurno predstavlja tu neverovatnu moć mozaika kao jedne zidne tehnike i svakako predstavlja neverovatne mogućnosti koje su čak šta više i bezgranične mogućnosti u realizaciji i radu mozaika. Kao i prethodni radovi, on povezuje dva načina rada u mozaiku, znači tu direktnu tehniku ređanja kamenčića na površinu i svakako indirektnu tehniku, odnosno liveni mozaik i pravljenje reljefa. Materijal koji koristim jeste kombinacija te takozvane italijanske paste, italijanskog tesera, odnosno stakla, sa mermerom i prirodnim kamenom, a u konkretno ovom radu možemo da primetimo sigurno i upotrebljavala sam i zlato, italijansko zlato, italijansku pastu. Ovo jeste nešto najnovije i savremeno u mozaiku danas što može da se vidi, tako da mi čak mogu i da priznam da smo možda i ispred svetskih dešavanja, jer ovo je jedan eksperimentalan rad kojim se ja bavim već od 2015. godine, kada su mi se javile prve ideje za ovakvim stvaranjem mozaika. I istina je, on je vrlo zahtevan, pogotovo Nimfa. Moja želja kod Nimfe je bila da napravim jedan što tananiji i laganiji mozaik i ona sigurno prikazuje koje su svakako granice u realizaciji ovakvog načina, a sigurno i moje lične granice kao umetnika pri izradi jednog ovakvog rada. Sa mozaikom sam se susrela još, da kažem, u ranijem dobu. I mozaik kao likovna tehnika, to jest kao slikarska tehnika, mi je još tada bio jako interesantan i intrigantan. Tako da sam u nekom momentu možda i tada razmišljala da se malo dublje bavim tom tematikom, kao slikarskom tehnikom, mozaik kao slikarskom tehnikom. Ovdje predstavila sam mozaik, da kažemo, jedan životinski portret. To je portret tigra. Zašto sam odabrala tigra kao portret životinje? Odabrala sam zato što na neki način možda tigar, ne znam, predstavlja i ima više značaja, predstavlja i snagu i, ne znam, neku dominantnost u životinskom svetu. Negde dok sam stvarala i u tom procesu stvaranja mozaika, ja sam primetila da određene partije stvaraju te neke apstraktne partije na mozaiku. I onda na neki način sam spojila te apstraktne delove mozaika sa, eto, naturalističkim portretom tigra. Mozaik je veoma zahtevna likovna tehnika, možda i najteža,
i kamen se, kako da kažem, nije materijal koji opire se ruci umetnika, odnosno negde traži svoj sopstveni put. Nije ga lako oblikovati. Cilj je bio da nekako plasiramo taj mozaik u te neke likovne tokove, da ga uvučemo, da ima isto ravnopravno mesto i tretman kao ostale tehnike. I mislim da smo uspeli. Ono što je po meni interesantno, meni kao autoru bijenala, da ja svako ovo bijenale uspem da sa još nekom galerijom van Beograda ugovorim saradnju i da takvu postavku izložbu videli su recimo do sad, ne na ovo bijenale ne mislim, nego kažem uvek neko bijenale dogovorim, pa je to videla recimo publika u Zrenjaninu, pa u Požarevcu, pa u Pirotu. Tako da drago mi je da ne bude sve koncentrisano u Beogradu, nego da takvu neku izložbu prošetamo i van centra Republike. Znači da ne bude centralizacija umetnosti, nego i decentralizacija.